Ivana i Milan još ne mogu da se oporave od šoka. Kikinda. Ivana i Milan Pašić iz Kikinde još ne mogu da se oporave od šoka koji su pretrpili u četvrtak ranu ujutru, kad im se jedna sugrađanka kolima zarila u kuću i jako je oštetila. Samo spletom čudnih okolnosti u ovoj bizarnoj saobraćajnoj nezgodi niko nije stradao. Kako nam je potvrđeno u policiji, saobraćajna nezgoda dogodila se oko 5 sati 20 minuta u ulici Save Liponova. Izazvalo ju je Kikinđanka 36 koji je upravljala vozilom Opel Vectra. Iz još neutvrđenih razloga ispravila je krivinu i zarila se u sobu kuće koja se nalazi na uglu ulice. Ona je zbrinuta u kikinskoj bolnici, a nakon obavljenog uviđaja protiv nje će biti podneta odgovarajuća prijava. Nažalost, ovo nije prvi put da se u našem gradu dešavaju ovakve strašne stvari. I ranije godine su vozači uleteli u kuće svojih sugrađana. Milan ovako opisuje šta se dogodilo dok je napolju još bio mrak. I s nama je u pola pet probudi telefon, ali iz postelje nisam odmah ustao. Kad je trebalo da ustanem, odem do kupatila i počnem da se spremam za posao, a onda i uđem u ovu, sada totalno uništenu sobu, nešto je puklo. Prvo mi je kroz glavu prošla pomisao da je zemljotres ili da je eksplodirao bojler, možda i sat od plina. Udarac je bio strašan, poput zemljotresa, a onda se podigao oblak prašine.